Partija penzionera političkih profitera ne prihvata istinu da PUPS kao politička stranka ne postoji. I to je njeno pravo, kaže Jelenko Krajovan, predsednik Nezavisnog udruženja penzionera javnih službi Srbije. Ali nećemo dozvoliti da partija penzionera nagriza budžet Srbije. Ovo što su oni odradili od 2005. do 2010. Od 2005. do 2015. godine, to je 10 godina, mi ćemo izneti pravu cifru koliko nas košta ta partija penzionera politički profitera zvani PUPS. I oni su sada, kada je došlo ovo, strategija gde nema ni jednog PUPS-ovca u ovome, u ovoj komisiji na izradu, kako se sad pojavila ove godine, a od 97. godine niko neće, moraće da odgovaraju za sve što su do sada uradili na štetu penzionera, a u svoju korist. Moraćemo da vidimo ko je eksploatisao imovinu i sad će doći, oni kažu, kako kažu, svilena buba izašla iz šaure, ali ostavila svilu. Isto se to i sada desilo, da je PUPS, zvani partija penzionera političkih profitera, izašli iz Saveza penzionera, ali da ne misle oni da će svu odgovornost da svale na Savez penzionera, neće. Tu mora da odgovara Konstantin Arsenijević, Momo Čolaković, pokojni je tu, ali tu će Milan Krkobabić i ostala, Đuro Perić i svi koji su bili u Savezu penzionera, i koji su znali da je 97. godine u Vrdniku prevena imovina PIO fonda. I još jedno ćemo da kažemo i da odgovorimo. Nismo mi ovde da odgovaramo nikome. Mi smo ovde da postavljamo pitanja. Mi smo nezavisno udruženje, volonterska organizacija i koja ima pravo da pita za našu imovinu, gde je, šta je, a ne nama neko da postavlja pitanje za koju stranku radimo, za koju ovo. Da, radili smo mi još od 97. za strane plaćenike, pa smo bili hapšeni. 97. smo mi bili hapšeni zato što smo kazali da su nam 5 penzije ukrali, zato što smo rekli nemamo hleba, zato što smo rekli nemamo mleka i tako dalje. I došlo je to bombardovanje i 97. upravo su to oni uradili kad su preveli ovu imovinu. Znači, još jednom da ponovim, partija penzionera, politički profitera, zvani PUPS, nema pravo nas da pita za koga mi radimo za sebe, radimo za našu decu, da naša deca imaju budućnost i naša unuča da imaju budućnost, nama ne treba ništa. Jedna od najvećih vrednosti penzionera je imovina, gde je ovih dana stigao materijal iz PIO fonda pod nazivom Strategija upravljanjem imovine PIO fonda. Oblik i sadržaj strategije zasnovan je na preporukama eksperata međunarodne organizacije, koja podrazumeva vraćanje imovine. U realizaciji ove strategije bit ćemo saradnici ovoj komisiji, jer raspolažemo dokazima o birokratskim malverzacijama vezanim za prisvajanje imovine penzionera, to jest PIO fonda, rekao je predsednik Nezavisnog udruženja penzionera javnih službi Srbije Jelenko Krajovan.